Dobrodošli u još jedan Cargo specijal. Moje ime je Maja Simjunović, a moji večerašnji gosti su Nemanja Gerić, Luka Ajih, Stevan Grbić i Veljko Pavićević. Uživajte. Moj prvi gost za večeras je Luka Ajih, kapitan ekipe Blue Blood. Luka, dobroveče. Dobroveče. Pitat ću te za početak kako si. Dobro, hvala na pitanju. Kada bi pričali o početcima, gde si ti počeo sa košarkom? Moji početci datiraju od neke 2004. 2005. godine, gde sam počeo treniram u košarkaškom klubu Poštar, odnosno košarkaški klub Tašmajdan. Krenuo sam sasvim spontano, sestra krenula na karate, ja sam krenuo na košarku, jedno do drugih su bili sale, tako da je to bila neka neminovnost. U Cargo ligi sam prethodne tri sezone, neminovno je bilo da i ove sezone osnovimo ekipu pod nazivom Blue Blood. Prethodne dve sezone sam nastupao u ekipi Džunglaši. Ova ekipa je sačinjena od 5-6 momaka sa visoke sportske i zdravstvene. Uz par momaka sa strane odlučili smo da osnovimo svoju ekipu i prijavili smo se za vest takmičenje i otuda ideja za naš nastup u Cargo ligi. Da, kako ti se dopada dosadašnji uspeh vaše ekipe? Znam da imate 6-7 pobjede, ali tako je da ste posljednju utakmicu izgubili za bukvalno pola koša? Pa, sjajno smo otvorili ovu sezonu i ja sam prezadovoljan momcima i mislim očekivano je bilo, stvarno je ekipa je homogena i od samog starta se videlo da smo nekako predodređeni za neke visoki ciljevi u ovoj ligi. Poraz koji se dogodio prethodnog vikenda, jednostavno bilo je pitanje vremena samo kad ćemo pokliknuti i mislim da je došao u nekom pravom trenutku. Čestitao bih ekipi Monsters, prvo što su došli u jako skraćenom rosteru, isparirali su nam maksimalno. Ne mogu da kažem da je u mojoj ekipi bilo nekog nezalaganja i da nije bilo neke hemije, ali jednostavno momci su bili bolji i dali su 200% i odneli su zasluženu pobedu. Kako si se ti osjećao kao trener i kapiten ekipe, pošto posljednju utakmicu nisi igrao, da li si želeo u nekom trenutku da uđeš na teren i preokreneš rezultat? Atmosfera je bila nekako poljuljana, pogotovo tamo u trećoj četvrtini kad smo praktično pozamašno gubili nekih 12 razlike. Duboko u sebi sam verovao da možemo da se vratimo. Zbog neke sitne povrede Ahilove tetive nisam bio u prilici da nastupim na tom meču jer sam prethodne mečeve zaista igrao onako rovit i s tom povredom. Ne znam, dolazilo mi je u par navrata da dođem u igru i obzirom sam bio u dukserici jer je malo bilo hladno u hali, skidao sam duks sa sebe u dva ili tri navrata u želji da uđem u igru, ali jednostavno nekako mirna glava mi je govorila ipak nemoj, sezona je duga, tako da šta je tu je, nemam šta da zamerim momcima, momci su dali sve od sebe, mislim da će pobjede tek doći, tako da to je to. Kako se sad osjećaš i kada ćemo te ponovo gledati na terenima? Pa trenutno se osjećam dobro, zato što nemam nekog prevelikog zamora ili te napora na nogu. Ja se nadam sledećeg vikenda da ću biti spreman da nastupim, sad ne znam u kojoj minutaži, ali nadam se da ću biti u rosteru i da ću moći da pružim podršku svojim momcima. Kada bi pričali o tvom privatnom životu, ti si privatno trener? Pa da, jesam i završavam visoku sportsku i zdravstvenu, isto kao i 5-6 momaka iz ekipe. Prethodne sezone sam bio sa juniorima Partizana i pratio sam treninge Milivoja Lazića i momaka rođenih 2003. i 2004. godine. Ove sezone pratim treninge košarkaškog kluba Dunav, to je seniorski tim koji igra KLS. Tu sam za sad da učim je da napredujem, dok ne završim fakultet, jednostavno nemam licencu da bih mogao samostalno da vodim bilo koju ekipu. Tako da zdravlje Bože, nadam se kroz nekih godinu i po dana da će to biti sve kako treba i da će doći na neko svoje mesto. Koliko ti iskustvo koje stičeš tamo pomaže i kao igraču na terenu i pa, kao trener? Koliko mi pomaže, toliko mi i odmaže, da. Jednostavno neke stvari koje se vide sa strane ne mogu da se primete u igri. Ja sam tu svoje igrače da motivišem, još 5-6 momaka, kao što sam rekao i malo pre, studira visoku sportsku i zdravstvenu zajedno sa mnom.
Tu smo da se dopunjujemo i da razmenjujemo iskustva i mišljenja i da razmišljamo o nekim daljim taktikama i eto, to otprilike. Kako su ti očekivanja West Lige, da li smatraš da imate konkurenciju? Pa, rekao bih da imamo. Ovim porazom u prethodnoj nedelji smo sigurno sami sebi dokazali da nismo nepobedivi. Tu još par ekipa sigurno da se bori za neki sam vrh. Mi nismo gledali uopšte ekipu kao da smo neki pretendenti za osvajanje, jednostavno pobede su same dolazile od sebe. Čuo sam da i ostale ekipe imaju neke treninge dodatne, imaju neke taktike, mi apsolutno nemamo nikakve treninge sem šuterskih treninga što se organizujemo sami, ko želi da dođe dobrodošao je. Sve ostalo dolazi spontano, tako da nadamo se nekom visokom plasmanu jer vidimo da možemo da igramo sa svima. Sad šta nam Bog da u nastavku sezone, tako će i biti. To je to. Želim vam puno uspeha. Hvala vam na izgledanju. Dalje sezone. Krenu sveće. Čekaj. Ajde. Želim vam puno uspeha u sledećim utakmicama i hvala na izgledanom vremenu. Hvala vam na pozivu i nadam se da se vidimo na kraju sezone. Naravno. Prijatno. Moj sledeći sagovornik za večeras je Stevan Grbić, poznati kao Mamba. Dobro večer, Stevane. Dobro večer, dobro večer. Zagovornica osoba, niko u kojoj go ligi ne zna ko je Stevan Grbić i zna ko je Mamba. Otkud Mamba? Vidite, to je baš, mislim, jedno veliko pitanje i tako je osnovo i tako će biti doživljeno. Tako da, kako vidite, taj neki work ethic koji je bio moj mentor, Kobe Bryant i tako ostalo, taj nadimak i to će biti za uvijek. Znači po uzoru na njega? Da, apsolutno. Da. Kako si ga zavoleo i otkud baš Mamba, zašto? Šta te inspirisalo kod njega? Kako sam ga zavoleo, to je baš jedno lepo pitanje. Njegov rad i njegov ajde manje više talenat, pošto ja mislim da talenat nije baš, kako da kažem, uspeh, a rad je za mene nešto koji dolazi baš do toga. Mene jako je inspirisalo njegov rad, koliko je puta trenirao, koliko je dao maksimalno od njega i da svaka njegova, kako da kažem, utakmica je bila kao da je igrao poslednju utakmicu i to je za mene bilo nešto koje ne mogu da uporedim bilo kakvog igrača, da li Michael Jordan, da ne znam LeBron James, ali za mene Kobe je bio nešto stvarno, nešto specijalno koje će ostati deo mene doživljeno, tako da i pratim isto kao, mislim, taj neki Mamba mentalite koji nisu radio, koji se budim u 3 sata ujutru, 4 i za ljudi koji me jako dobro poznaju, tako da znaju da sam težak fanatik po tom pitanju. I da, mislim, to je malo po malo više tako dalje i dalje su mi te nadimak, tako da Mamba i mi Mamba ostao, pa inače, on mi je jedini mentor koga ono najviše volim i svetinje bukvalno, koje je za mene sve, tako da to je to. Hoćeš otkriti našim gledalcima taj dres? A, pa ovaj dres sam dobio kada sam igrao u drugu italijansku ligu, tada, da li bi od 2018. ili 2017. Sada tačno ne mogu da se setim po nje, pošto je on igrao tada. Mislim da završio je školu baš u Italiju i njegov otec je igrao u italijansku ligu. Ja sam ga vidio kad sam bio za Rim, u Stella Azzurra. Bio neki kamp i baš sam utražio majicu da mi da on mi je dao i tako da, ovo je baš njegov dres, tako da. To je neka tajna koju ja čuvam, da se ne bi sada, eto, malo više proširilo, eto. Ali moje snove držim za sebe, eto. Ne volim da kažem bilo kome. S
spomenuo si da si igrao u Italiji. Jeste. Hoćeš nam pričati o svojim početcima, kako si ti počeo s košarkom? Jeste, igrao sam u drugoj i italijanskoj ligi, igrao sam i u trećoj i kao kadet i kao junior i došao sam ovde pre tačno godinu i po dana, dve, baš kad je krenula korona inače. Ja u Beogradu nikad nisam živao. Mislim, dolazio sam tako za leto, ali nikad nisam imao prilike da živim, niti sam znao dobro da pričam naš jezik. Tako da to je neka moja karijera koja bi se još nastavila, ali nažalost je trenutno prekinulo radi korone, ali vidjet ćemo, mislim, još nadam se da će biti bolje i poput ove korone i još te neke viruse koje dolaze trenutno. Nisi nam rekao kako si došao do Cargo lige. Znamo da igraš za više ekipa. Jeste, jeste. Pa sad ću da vam... Ovo je baš dobar da priče. Ovo da mi persiraš na ovom moment. Kako sam došao do Cargo lige? Mislim, tada je bilo korne. Igrao sam za Novkol, za Super Smederevac, kad je igrao Nikola Čira, poznati, Tirković. I bili smo na nekim terminu, igrali tako neki basket, inače nismo se ne znali baš toliko dobro i on je video baš taj neki duh u mene koji je bio nevjerovatan i zvao me, digao me to tako u jednu utakmicu kad je bio korn tada. I ja sam došao, tu sam upoznao Đoru, tu je bio Čira, tu je bio Pera. I to mi je bilo veliko zadovoljstvo da igram sa njima, tako da tako je počelo baš do toga i kako sam otkrio tu neku, eto, tu neku ligu, tako, od toga počinje. Sada igraš takođe, za koliko ekipa? Da, igram za Royal, igram za La Miami, sam igrao za All Star i za Zlatne momke, ali trenutno sada da sam prešao u taj tim gde je mnogo velika priča je za All Star i dobili smo pre prošle godine smo dobili Gold Ligu sa Zlatnim momcima i tu sam malo promenio neku disciplinu i neku novu, tako da kažem, avanturu da napravim neku svoju ekipu gde je mnogo veoma jaka, tako da inače je konkurencija mnogo velika što se tiče u West ligi, kako sam je rekao za ekipu Blue Blood, oni su stvarno, momci su fantastični, tu nema šta i Bandersi su na takođe, tu je Nikolić isto koga znam dobro, jedan od mojeg dobrih prijatelja i Luka takođe isto iz Blue Blooda, tako da bit će stvarno jedna od najlepših sezona sada, da se tako kaže, ne znam, nemojte zameravati. I bit će mi stvarno interesantno, ove godine pogotovo, tako da želim da baš osvojim veseliku. Kako uspevaš da uskladiš privatan život i privatne obaveze sa Cargo ligom, s obzirom da si stalno ovde, da stalno igraš utakmice, poslijem da ti to oduzima dosta vremena? Vidi, ja, za mene i košarka je nešto što najviše volim na ovome svetu i to stoji pa stoji. Za ljudi ko me, bliski ljudi ko me znaju, znaju da za mene je košarka nešto stvarno posebno i ja dajem maksimalno uvek od sebe da bi dao to vreme koje imam. I taj neki work ethic koji sam rekao isto malo pre, Mamba mentality, koji taj neki trening koji sam počeo da radim skoro preno 5-6 meseci i tako da to mi jako oduzima vreme da samo se posvećem tome, tako da to kreće od 4 ujutru budim se, ono, pa idem na trening do 6, tuđe kući, jedem nešto, malo se odmorim sat vremena, pa od 8 do 11. I tako isto, jedem nešto, tuđe kući, odmorim se, stavim noge u led, gde je taj ice. I tako isto se odmorim. To su te neke
neke dve faze koje idu. Pa onda ide od 2 do 4. I isto dođe kući, nešto jedem se, opet nešto dalje. I pa od 8 do 10. I tako je ta neka disciplina svaki dan. I ono kada kažem ja hoću da imam neki dan slobodan, ja nemam. Ja izađem i mora da šutiram, idem na koš i to je to, ja kažem, bolest, ali to za mene nije bolest, to je za mene first love, to je za mene baš ono, prva ljubav koju, ono, ja mogu bez svega, ali bez košarke ne mogu stvarno. Nisam skoro srela osobu koja je toliko posvećena košarci. Apsolutno, i mislim da nećete ni veriti mi, tako da jako sam zadovoljan po tom nekom pitanju. Već nam otkriti onda kada spavaš zapravo. E, pa to je tajna. Ja ne spavam uopšte. To je tajna, mislim, spavam, to je vrlo malo, da je to 4-5 sati ili 3-4 sata, 5, ali u početku mi je bilo mnogo jako teško, ali sa vremenom posle uđe ti u toku reći navik. Tako da retko malo se spava, ko želi da probam Mamba mentality, to je stvarno nešto, ako želite naravno da dosignete do nečega. I kako sam rekao isto malo pre, nije samo pitanje talenat, ja mislim da rad završava celu priču po tom nekom pitanju, i da ako želite da napređujete, tako da to je neki moj stav i moj mentalitet koji pratim baš trenutno tu. Po, naravno, mom idolu Kobe Bryanta. Nedostatak sna ti ne predstavlja problem da izdržiš ceo dan? Apsolutno ne. Ja sam naviku, ja to volim. Ja baš uživam ono što radim i, kako sam rekao, ja nikad nisam radio. Tako da, ovo je za mene posvećenost maksimalno. Da sam dostupan 24 sata i posvećen košarci po tom nekom pitanju. Apsolutno. Imao sam velike probleme što tiče i neke veze, to što nisam imao vremena da je posvetim i to, ali jednostavno to je jedan moj privatan život koji ja tako želim da ga živim i to će tako ostati. Evo i za kraj, sa toliko iskustva, sigurno možeš uporediti našu kargo ligu sa nekom profesionalnijom. Apsolutno. Kako mogu da vam kažem, ovde imaju stvarno, prejaki momci koji su nekad igrali i nekad i bavili baš profesionalno, igrali nivoe ove godine pogotovo nešto mnogo, mnogo baš na nekom nivou na koje se igra ta neka košarka današnja. Mislim, kod nas generalno u Srbiji je uvek bila košarka na prvo mesto. A što se tiče lige Cargo i organizacije, mogu da kažem da sam zadovoljan ove godine pogotovo i da je nivo mnogo jak stvarno i što se tiče Central lige, West i North, baš su svaka liga i svaka ekipa je stvarno prejaka i svako može da pobedi svakoga, i tako da je jako, jako zanimljivo po tom nekom pitanju. Hvala na izdvojenom vremenu. Hvala. Želim ti puno uspeha u svakoj ekipi. Hvala vam puno sva. Moj naredni sagovornik je prošlogodišnji MVP Pro Lige, Veljko Pavićević. Veljko, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Kako je došlo do toga da prošle godine prvi put zaigraš za Cargo Ligu i već prve godine osvojiš MVP? Pa, prošle sezone, prvo da ti kažem, moram da se setim, mi imamo našu ekipu koju smo napravili još od fakulteta. Mi smo u suštini prvenstveno drugari i još par igrača koje smo eto tako doveli opet preko nekoga iz ekipe. I idejno to je drugarska priča na prvom mestu, da treba da bude dobra atmosfera, hemija, pa tek onda se gleda i uspeh i sve ostalo. Ne mogu sada da se setim kako smo saznali za ligu, da budem iskren, ali preko Filipa Babića, on je kapiten ekipe, on je uveo u priču i onda smo upoznali Mitketa,
i ja to nas ovde. A prošle sezone što se tiče MVP-a nisam, dobro, to je stvarno najvažnije uvijek bilo šta će ekipa da uradi na kraju. Kad već dođemo do tog play-off, onda se svi borimo za neki uspeh da osvojimo medalju. Prošle sezone to nismo uspeli da uradimo, pošto smo imali pek da nam se povredi možda i najbitniji igrač u tom trenutku, po mom mišljenju, koji nas je nekako držao sve zajedno. On se baš povredi u četvrtfinalu, posle maltene dva minute, i tu smo negde verovatno izgubili, kad se setim. A što se tiče toga, sad MVP-a, meni, kažem, opet drago samo zbog godina koje imam. Nisam više tinejdžer, a negde se takmičim i sa mlađim od sebe, i onda to znači meni lično, eto, iz tog razloga, tako da, s obzirom da nisam puno trenirao, da sam, pošto radim, naravno, i onda stiže možda jednom u nedelju ili dve dana da odim na neki termin, kako mi smene dozvole, tako da, s obzirom na tu situaciju, ja sam više nego zadovoljan prošle sezone. Kako ti se dopada u Cargo ligi, da li imate konkurenciju? Prošle sezone je liga bila dosta lakša, da tako kažem. Valjda su se svi navikli, adaptirali, napravili su dosta i rotacija u nekim ekipama, da kažemo, pojačali su se. Tako da je ove sezone liga dosta teže za igranje, što i naš skor trenutno govori. Prošle sezone smo odlično krenuli, ove sezone jako loše, ali to samo govori koliko je liga jača, negde izrelija i bolja košarkaški. Što je meni negde i drago. I ovaj naš početak koji nije dobar ove sezone je negde i lekcija za sve nas, pošto, opet kažem, dosta dugo se znamo, imamo o čemu da pričamo. I pored toga što prioritet nije osvajanje ili, kažem, dolazak do finala, naravno to jeste jedna od bitnih stvari, ali i ta hemija da se održi i kada je loš rezultat, da mi negde ostanemo pribrani, da se bodrimo, da se podržavamo, da bude ta dobra atmosfera i hemija ekipi, jer opet to je nama i neka vrsta razonode pored takmičenja, tako da je jako važno da to ostane zdrava atmosfera svakako, tako da igrao sam naravno i više, trenutno igram još jednu ligu pored ove IT ligu, i pa mogu da kažem da je ova liga, kad bi samo pravio poređenje, boga mi, trenutno verovatno jedna od jačih liga. Sad ne znam koje se dalje igraju s obzirom na koronu, da li su neke zatvorene ili nisu, ali ova liga je poprilično ozbiljna i daleko ozbiljnija nego prošle godine, i to se osjeti na terenu, naravno, kada igraš, pogotovo što se sad negde i svi znamo između sebe, bez obzira što ima tu i od ranije poznanstva, mi se svi znamo sa košarke, sa fakulteta i tako dalje, negde se sad svi poznajemo, znamo stil igre između sebe, kako to izgleda, i naravno da će igrači bolje da te čuvaju, da će da im ozbiljni pristup, tako da nije lako, ali meni se to sviđa, tako bi trebalo da bude. Kako si zavoleo košarku i gde beležiš svoje prve korake u košarci? Pa košarku sam počeo trenirati sa 10 godina, počeo sam u Beovuku, čini mi se, da, tako je bilo. I promenio sam dosta kluba, ja sam svake godine maltene menjao klub. I kad sam bio mlađi, to je bilo na poprilično ozbiljnom nivou i ozbiljno se treniralo. Ideja je bila u jednom momentu da se odem u inostranstvo, spletom okolnosti to nisam uradio, malo je bilo nekih povreda, malo nekih drugih životnih okolnosti. Ali interesantna je stvar da možda najbolji košarkaški dani su bili na fakultetu, kada negde čovek više i ne očekuje da će nešto profesionalno da uradi, kada sam se okrenuo nekim drugim životnim stvarima. Onda smo, eto, ta ekipa s kojom igram danas, dosta momaka je sa fakulteta i mi smo dosta putovali i pokrenuli celu tu priču od 2011. od prvog putovanja u Milano. To su bili internacionalni turniri, dosta i ozbiljni, igra se sa drugim zemljama, sa dosta jakim ekipama. Bilo je uspeha, bilo je neuspeha, bilo je svega i svačega, bilo je druženja, bilo je fenomenalno. Možda čak i najbolje godine života što se tiče košarke, definitivno, i nisam jedini koji ima to mišljenje. Verujem da većina mojih drugara deli isto mišljenje sa mnom, tako da nekako bi, uvek kada se setimo ta u početku košarka, kada juriš, da kažem, karijeru, dosta je tu veliki pritisak, dosta je
sa trenerima raznih polemika i dilema, pogotovo u tim godinama. Nije svuda bila baš čista situacija, nije bilo ni lako. I pod velikim si pritiskom i nekako veliki ulog u pitanju i tek kasnije, eto, ponovo kažem, u tim godinama kada je dosta situacija opuštenija, kada možda ne očekuješ da ćeš da igraš nešto da ozbiljno, mi smo uleteli u ta putovanja, da igramo te turnire i to je bilo fenomenalno i Boga mi je bio veliki izazov. I imamo jako lepe uspomene i neke medalje koje smo osvojili su meni najdraže u karijeri, to je stvarno... Mislim da ne znam da li će to nešto nadmašiti sad u narednim godinama, mislim da neće nikad, ali to su stvarno najlepše uspomene, definitivno. Da li postoji neko koji je tvoj partner, odnosno tandem iz ekipe sa kim radiš? Pa, misliš sa kim sarađujem na terenu? Tako da. Je. Ja ovi sad ćemo biti ovi iz moje ekipe, ne. Ima te igrače koje poznajem dosta dugo i opet kažem s kojima se privatno družim i pretpostavljam da su oni negde tu, ajde da kažem, Aksentijević playmaker, Željko, Filip Babić koji mi je bio cimer x puta na tim putovanjima, tako da izdvojio bi njih dvojicu, Sava Matković, eto, to su neka tri igrača koji su sa kojima sam najviše prošao i sa kojima može da se lako dogovori, sad ne znam da bi oni to potvrdili, možda neki ne bi, ali to su neki saigrači sa kojima se najduže poznajem i sa kojima mogu najbolje da sarađujem, eto, tako da to su mi, da kažem, glavni saigrači. I osnivači ekipa na kraju krajeva, nas četvorica smo, ako se dobro sećam, pre dosta godine je osnovali ovu ekipu, tako da. Kako ti se čini ostale ekipe, da li vidiš nekog ko bi mogao da bude MVP igrač ove godine? Pa, ja sam rekao, pošto dosta ozbiljnija liga ove godine, dosta jača, da kažem, ajde možda nego ozbiljnija, ali jača. Ja znam da je prošle godine Saša Cerovac, recimo, bio jedan od boljih igrača, on je definitivno, on je ekstra talentovan, on stvarno, kada se igra protiv njega, nije nikako lako. Uvijek bi navijao za njega, na primjer, tako ću da budem realan, stvarno, on je košarkaški dosta potkovan i mislim da smo tu negde sličnih godina, ni on nije mlad, ja ću uvijek navijati za možda i za malo starije, čisto, jer kada si stari, naravno, moraš da pokažeš i veću želju i borbu, jer ako ti dođe neko koji je 10-15 godina mlađi od tebe, može i više da trči od tebe, lepi osjećaj kad možeš da se nadmećeš i takmičiš sa mlađim od sebe. To je negdje možda glavni motiv. A što se tiče drugih ekipa, ajde da kažem da ovako navijam, reću za Space Jam možda. Tu imam dosta drugara i ja bi voleo lično, na primjer, ove godine da bude Čolović MVP. Ne znam koje su njegove brojke, kako je igrao do sada svaku utakmicu. Odličan igrač i ima dobru ekipu, ima dobru hemiju ekipu, oni su u ekipi, oni su dobri drugari isto. Znam da se dobro poznaju, recimo to volim da vidim, to je uvek jako lepo videti, tako da recimo da navijam za njih i mislim da su definitivno jedna od jačih ekipa. Šafol je uvek nezgodna ekipa. Prošle sezone su bili, eto, sa Sašom Cerovcem, prošle sezone su bili Phantom Acan i sada su, čini mi se, Royal. Oni su isto dosta ozbiljna ekipa, oni su košarkaški možda najozbiljnija ekipa, ali kad se sve sabere, mislim da možda Space Jam ima najviše šanse ove sezone. Tako mi nekako delo. Ok, za kraj ću te pitati kako usklađuješ privatan život, to je poslovni, sa Cargo ligom, da li to za tebe predstavlja zadovoljstvo neko ili obavezu ili izduvni ventil od teškog dana? Iskreno, kako kad? To je odlično pitanje, zato što, eto, pošto nismo dobro krenuli ove sezone, loše smo startovali, nekako to što bi trebalo da bude izduvni ventil nekad može da se desi da bude i malo opterećenje, jer nikom nije prijatno da gubi, da nema baš sjajan start. I to je negde dobro, mi imamo tako vežbu i disciplinu i da održavamo tu dosta jaku hemiju koju imamo između sebe, taj drugarski odnos, jer to je na kraju dana stvarno najvažnije. Uspevam da uskladim, pošto sam vikendom slobodan, ne radim, posao koji sad radim i to dozvoljava da igram. E sada je nezgodno zato što ne mogu da igram termine u toku nedelje zbog smena koje imam. I nisam jedin, ima dosta igrača koji ne mogu da usklade
koji ne mogu da usklade privatno i sa ligom, tako da neki momci imaju decu, tako da treba to uskladiti, ali mislim da je većini ekipe, ne većini, u stvari cijeloj ekipi predstavlja zadovoljstvo i da nekako tu dođemo i da se družimo i da pokažemo nešto na terenu, tako da je to jedna lepa, zdrava priča, ja ću to uvek podržati i dokle god budem mogu da igram košarku, igraću sigurno. Trenutno, kao što rekao, igram dve lige, to, tako da to ti sve govori. Ali, nekako, eto, samo, mislim da je srećan onaj koji ima te prepodnevne smene, pa može ti da na neke termine, vikendom da igra utakmice, to je idealna slika i to je nešto čemu se svi nadamo, da, kad je sport u pitanju, sigurno. Hvala ti na izdvojenom vremenu, ja vam želim puno sreće u narednom periodu. Ne znam čemu, hvala vam na pozivu i ja nama želim puno sreće u sezoni. Hvala. Moj naredni sagovornik večeras je Nemanja Gerić, predstavnik ekipa Zlatni momci Old Star. Dobroveče. Dobroveče. Počet ćemo od toga kako ste zadovoljni rezultatima ove sezone s obzirom na to da ste prošle godine osvojili Zlatnu ligu. Pa ovako, što se tiče All Stara, mogu reći da smo dosta dobro krenuli, imali smo nekoliko oscilacija, trenutno smo prvi na tabeli s tim što imamo jednu utakmicu više od ekipe koja odme iza nas, Blue Blood, oni su, da kažem, drugi, ujedno smo izgubili od njih i pored toga od Panthersa, imamo, čini mi se, skor 6-2, dosta dobro igramo s All Starom, onako ekipa je kompaktna, staložena, imamo dobro kapitena, Mambu, koji to stvarno sjajno organizuje i vodi, tako da tu nema problema. Što se tiče druge ekipe za koju nastupam, to je Zlatni momci, gde smo upravo to što ste rekli osvojili prošle godine Gold ligu. Ove godine imamo malo oscilacije, onako da kažem, u tom rosteru, u organizaciji samog tima, par igrača nam je otišlo, neki novi su došli koji se nisu još dovoljno dobro uklopili, tako da se tu još malo pronalazimo. Ima, kao što sam napomenuo, oscilacija, ali trudimo se da to ispoštuje, da to bude kako treba i vidjet ćemo kako će biti u nastavku sezone. Za sad smo negde četvrti, peti u ligi sa Zlatnim momcima. Kako se slažete sa kapitenom ekipe All Star? Mogu vam reći odlično. Mamba i ja se onako poznajemo već izvesno vreme, pre jedno 4-5 godina smo se upoznali u Čuburskom parku, inače iz tog kraja smo i on i ja, nego se ja i moj drugar Goran koji igra sa nama za Zlatne momke, nismo dugo dolazili u kraj, onda su došli, da kažemo, neki novi klinci i kad smo se pojavili, tako smo se upoznali, to ću pričati anegdote, jedna, bili su tu Mamba, Steva i još dva neka momka, ono super momci, mi kao ajde igramo basket 3-3, i krenuli mi igramo onako i malo jači, basket je bio onako dosta dobar, a mi nismo nešto bili u formi, nismo dugo igrali, onako bukvalno smo banuli kao ajde idemo na basket posle nekog vremena. I došli smo i Mambo krenulo da nas onako ozbiljno šuri, šutira trojke, sve, i bilo je neizvjesno do samog kraja, i ubode Mambo koš za pobedu i presudi i krene malo onako da bude tako je, je, znaš ovo. I ja krenem, rekao, koga bre ti, ja? Rekao, izvini, molim te, šalio sam se. I onda smo se tako upoznali, tako je nastala naše divno prijateljstvo koje traje dan danas, mogu slobodno da kažem. Vi ste jedan od najstarijih članova ekipe. Pa, koja je vaša uloga? Ako ne i najstariji, mogu slobodno da kažem, da u ovom trenutku, ako ne i najstariji, doduše u Zlatnim momcima je Goran Ivanović malo stariji od mene par meseci, ali da kažem da smo najstariji on i ja, a u svakako staro sam najstariji, da. Pa u suštini da motivišem tim, naravno, kao neko ko je tu najstariji, da prenosim iskustvo mlađim momcima, mlađim igračima, da ih motivišem, da im dam podršku, da dam doprinos na terenu koliko god to mogu, trudim se u svakom trenutku da volju, snagu i sve ostalo što imam, iskažem na terenu, ne bili motivisao ekipu da pružimo što bolju partiju i pobedimo. Vi ste već dugo u košarci, koji su vaši poče... Vi ste već dugo u košarci, koji su vaši početci? Pa ovako, ja sam nekih 90 i onako 94. čini mi se počeo da treniram prvi put, doduše volao sam košarku od uvek, u kraju sam igrao basket još kao mali, ali sam negde ozbiljnije malo počeo treniram u Poštaru 94. tako nešto kod čuvene Ljilje i to je onako moja karijera, da kažem, ništa profesionalno, je trajalo je dosta dugo u Poštaru, posle toga sam bio u milicionaru, kažem, dugo sam bio u Poštaru, 10 godina, posle toga milicionaru, imao sam neku probu čak i u Partizanu, nisam prošao, nisam bio taj kadar za Partizan, ali dobro sam se snašao i do neke svoje 22. 23. sam onako aktivno trenirao košarku, kad sam već prestao i počeo onako drugim stvarima da se bavim u životu.
Tako, ali da, ja stvarno volim košarku i koristim bukvalno svaki slobodan trenutak da igram i da provedem vreme na terenu. Kako vam se dopada u ovoj našoj ligi? Odlično je, stvarno, prošle godine smo, eto, zahvaljujući Stevi, Mambi, prvi put krenuli to da igramo za zlatne, prvo je bila Čubura, pa nastavak Zlatni momci, i stvarno mi je sjajna organizacija, odlično je sve, i sviđa mi se jednostavno, obožavam što učestvujem i obožavam što se takmičem, stvarno sam baš zadovoljan. Kako uspevate da izvojite vremena pored privatnog života, da budete i ovde? Mogu vam reći, to ide malo onako teže, ali uz dobru organizaciju sve je moguće. Imam dvoje dece, 7 i 9 godina, supruga je takođe u sportu, ona je yoga instruktor, tako da ima razumevanja za mene, što je jako važno, kao i ja za nju, naravno, jer smo oboje sportisti i decu gledamo da usmeravamo ka sportu, tako da smo, kažem, skroz u tome i onda se dopunjujemo i gledamo da ono svako slobodno vreme koje ima, radi ko što voli, a košarku, ona jogu, i to je to, naravno, međuvremeno taksiramo decu na njihove aktivnosti, sportove i tako dalje, ali snalazimo se nekako. Dobro, ne damo se. Da se nadovežem još malo na ekipu i vašu konkurenciju zapravo. Da li smatrate da imate konkurenciju? Pa mogu vam reći, što se tiče All Stara, u toj diviziji onako dosta su jake ekipe. Blue Bloods onako izuzetno dobri momci i Panthersi takođe. Znači, ovi ostali onako tu su negde možda malo slabije, znači su mi stvarno dosta jaki. Mogu kaži, imamo stvarno sjajni igrači i Tornjanskog i Dosića, koji su stvarno momci onako i spremni i odlični igrači, tako da oni negde vode ekipu, mi ih tu pratimo i dopunjujemo. Borimo se dobro, te dve utakmice su upravo izgubili protiv Panthersa i Blue Blooda i bit će onako dosta borbeno u nastavku sezone. Vidjet ćemo, nadam se da ćemo ući sa prvog mesta u play-off, ne bili obezbedili što lakše, da kažem, protivniku do igravanju, tako da vidjet ćemo, znači, kakav će taj žreb biti, kako će to izgledati, ali verujem da imamo snage i imamo jačinu da osvojimo ovu diviziju. Sad sam da čijem pitanje u glavi. Da li uspevate da trenirate i privatno kao ekipa, s obzirom da se na terenu vidi da imate neku taktiku, da ste uigrani? Da, uspemo jedan trening sigurno u toku nedelje, ne više, nažalost, zbog različitih obaveza svakih od nas, naravno, ali pored toga, taj jedan trening koliko toliko je dovoljno svako od nas i pored toga zasebno trenira sa svojim nekim ekipama raznim, tako da smo svi manje više uigrani i dosta dobro poznajemo košarku i dopunjujemo se na terenu i skapirali smo se brzo, mogu slobodno da kažem, tako da i te taktike koje imamo smo uigravali iz treninga u trening i to sad onako dosta dobro izgleda na terenu i naravno na tome treba raditi i dalje. Ovo je tek početak, ono da kažem, All Stars su se prvi put okupili ove sezone i verujem da ćemo nastaviti s one naredne godine, stvarno to za sad dosta dobro izgleda. Jedno pitanje za kraj, da li možete nam poraditi organizaciju i uopšte prošlogodišnju sezonu sa ovom? Pa ovako, što se tiče prošle godine i ove, sad ću vam reći, znači, mislim da je ove godine, kad koga je preuzeo Cargo, to izgleda dosta ozbiljnije, samim tim što ima i mnogo više divizija, kao da su ljudi mnogo više se pročulo i čulo, jednostavno i delo mi stvarno da su jače ekipe, i u jednoj i u drugoj diviziji za koju nastupamo, delo mi da su jače ekipe, da su ozbiljniji momci, da se to, kao što sam rekao malo pre, dosta pročulo i da dobija neki dobar publicitet i da bi super izgleda, to stvarno ove godine onako dosta dobro i sajt je bolji nego što je bio, onako je sve na nekom zavidnom nivou i nadam se da će tako i nastaviti, da ćete uspjeti da gurate još jače i da ćemo u narednim godinama biti još bolji, svi zajedno. Hvala vam na odvojenom vremenu i želim vam puno sreće u nastavku. Hvala vam i pozivam.